Izgubljena ovca. Evo još jednog primjera u kome Isus pričom o pastiru i ovcama slikovito prikazuje svoj odnos prema ljudima. On kao dobri pastir traži izgubljenu ovcu. U jednoj od svojih priča Isus je rekao: Koji čovjek od vas, imajući 100 ovaca i izgubivši jednu od njih, ne ostavi 99 u pustinji i ne ide za izgubljenom dok je ne nađe? I našavši digne na rame svoje radujući se, i došavši kući sazove prijatelje i susede govoreći im: Radujte se sa mnom, ja nađoh svoju ovcu izgubljenu. Kažem vam da će tako biti veća radost na nebu za jednoga grešnika koji se kaje, nego li za 99 pravednika kojima ne treba pokajanje. Izgubljeni sin. 15. poglavlje Evanđelja po Luki sadrži 3 Isusove priče o Božjoj radosti nad nečim što je bilo izgubljeno pa se našlo. Izgubljena ovca, izgubljeni novčić, izgubljeni sin. To je vrhunac Isusovog učenja o Božjoj milosti i praštanju. I približavahu se njemu svi carinici i grešnici da ga čuju. I vikahu na njega fariseji i književnici govoreći: Ovaj prima grešnike i jede sa njima. A on im kaza priču ovu govoreći: Jedan čovjek imaše 2 sina i reče mlađe od njih ocu: Oče, daj mi deo od imanja što pripada meni. I otac im podeli imanje. I posle nekoliko dana pokupi mlađi sin sve svoje i otide u daleku zemlju. I onamo rasu imanje svoje, živeći razuzdano. A kad potroši sve, nasta velika glad u onoj zemlji i on se nađe u nevolji. I otišavši, nastani se kod jednoga čoveka u onoj zemlji, koji ga posla u polje da mu čuva svinje. Bio je željan da se nahrani roščićima koje svinje jedoše i nikomu ih ne davaše. A kad dođe k sebi, reče: Koliko najamnika u oca mojega imaju hleba i suviše, a ja umirem od gladi. Ustaću i idem ocu svome, pa ću mu reći: Oče, sagreših nebu i tebi, nisam dostojan nazvati se sinom tvojim. Primi me kao jednoga od svojih najamnika. I ustavši, ode ocu svojemu. Povratak izgubljenog sina, nastavak. A kad je još podaleko bio, ugleda ga otac njegov i sažali mu se i potrčavši zagrli ga i celiva. A sin mu reče: Oče, sagreših nebu i tebi, nisam dostojan nazvati se sinom tvojim. A otac reče slugama svojim: Iznesite najlepšu haljinu i obucite ga, i podajte mu prsten na ruku i obuću na noge. I dovedite tele ugojeno te zakoljite, da jedemo i da se veselimo. Jer ovaj moj sin mrtav beše i ožive, izgubljen beše i nađe se, i stadoše se veseliti. A sin njegov stariji beše u polju, i dolazeći kad se približi kući, ču pevanje i podvikivanje. I dozvavši jednoga od slugu zapita: Šta je to? A on mu reče: Brat tvoj dođe i otac tvoj zakla tele ugojeno, što ga je zdrava video. A on se rasrdi i ne htede da uđe. Tada izađe otac njegov i moljaše ga, a on odgovarajući reče ocu: Eto te služim toliko godina i nikad ne prestupih tvoje zapovesti, pa meni nikad nisi dao ni jareta da bih se proveselio sa svojim društvom. A kad dođe taj tvoj sin, koji ti je imanje prosuo sa bludnicama, zaklao si mu tele ugojeno. A on mu reče: Sine, ti si svagda sa mnom i sve je moje tvoje. Trebalo se razveseliti i obradovati, jer ovaj brat tvoj mrtav beše i ožive, i izgubljen beše i nađe se. Isus vaskrsava Lazara. Nedaleko od Jerusalima beše selo Vitanija. Tamo je živeo Lazar sa svojim sestrama Martom i Marijom. Oni behu Isusovi prijatelji. I dogodi se da Lazar teško oboli. Isus se sa svojim učenicima nalazio na jednom drugom mestu. Sestre poslaše Isusu vest: Gospode, gle, onaj koji ti je mio bolestan je. I kad ču, Isus reče: Ova bolest nije na smrt, nego na slavu Božju, da se proslavi Sin Božji kroz nju.
Ostade još 2 dana u mestu u kojem se nalazio, a zatim pođe u Vitaniju, znajući da je Lazar već umro. Mnogi su Jevreji dolazili sestrama i tešili ih zbog smrti njihovog brata. Marta ču da dolazi Isus, pođe mu u susret i reče: Gospode, da si ti bio ovde, ne bi moj brat umro, a i sada znam da što zaišteš u Boga, daće ti Bog. Isus joj odgovori: Brat će tvoj ustati. Ja sam vaskrsenje i život. Koji veruje mene, a koji umre, živeće. I nijedan koji živi i veruje u mene neće umreti doveka. Veruješ li ovo? Marta odvrati: Da, Gospode, ja verujem da si ti Hristos, sin Božji, koji je trebalo da dođe na svet. Potom ode i zovne svoju sestru Mariju. Kad Isus vide uplakanu Mariju i Jevreje koji su došli s njom, kako tuguju i plaču, ražalosti se i potresen upita: Gde ste ga metnuli? Odgovoriše mu: Gospode, hajde da vidiš. Isus priđe pećini u kojoj je bio sahranjen Lazar. U tom su kraju ljude obično sahranjivali u pećine, na čiji su ulaz navaljivali veliki kamen. Isus zapovedi da odvale kamen s ulaza, a Marta ga upozori da je Lazar već 4 dana u grobu. Isus joj reče: Ne rekoh li ti da ako veruješ videćeš slavu Božju? Uzeše dakle kamen gde ležaše mrtvac, a Isus podiže oči gore i reče: Oče, hvala ti što si me uslišio, a ja znadoh da me svagda slušaš. I ovo rekavši zovnu iza glasa: Lazare, izađi napolje. I izađe mrtvac obavijen platnom po rukama i po nogama. Kad videše to čudo, mnogi Jevreji poverovaše u njega, ali fariseji i glavari sveštenički se skupiše na savetovanje i odlučiše da Isusa ubiju. 10 gubavaca. Isus je svojom silom čudesno lečio bolesne, slepe, paralizovane, neme, one s padavicom i tako dalje. Evo jednog primjera. I kad iđaše u Jerusalim, on prolažaše između Samarije i Galileje. I kad ulažaše u jedno selo, srete ga 10 gubavih ljudi, koji staše iz daleka i podigoše glas govoreći: Isuse, učitelju, pomiluj nas. I videvši ih, reče im: Idite i pokažite se sveštenicima. I oni idući očistiše se. A jedan od njih, videvši da se isceli, povrati se, hvaleći Boga iza glasa, i pade ničice pred noge njegove i zahvali mu. I to beše Samarjanin. A Isus odgovarajući reče: Ne isceliše li se 10? Gde su dakle 9? Kako se među njima koji ne nađe da se vrati da zahvali Bogu, nego samo ovaj tuđin? Hristos je nazvao ovog zahvalnog čoveka očišćenog od gube tuđinom, zato što Samarjani i Jevreji behu 2 različita naroda. Oni su se također razlikovali i po verovanju. Zatim mu se Isus obrati rečima: Ustani, idi, vera tvoja pomože ti. Farisej i carinik. Mi često o sebi imamo visoko mišljenje. Evo kako o tome Isus uči. 2 čoveka uđoše u crkvu da se mole Bogu, jedan farisej, a drugi carinik. Farisej stade i moljaše se u sebi ovako: Bože, hvalim te što nisam kao ostali ljudi, hajduci, nepravednici, preljubočinci, ili kao ovaj carinik. Postim 2 puta u nedelji, dajem 10 od svega što imam. A carinik izdaleka stajaše i ne htede ni očiju podignuti na nebo, nego se bijaše u prsa svoja govoreći: Bože, milostiv budi meni grešnome. Kažem vam da ovaj otide opravdan kući svojoj, a ne onaj, jer svaki koji se sam podiže, ponizit će se, a koji se sam ponižava, podignuće se. Isus blagosilja decu. Isus Hristos je voleo decu. Jednom privedoše k njemu decu da metne ruke na njih i da se pomoli Bogu, a učenici zabranjivahu im. A Isus reče: Ostavite decu i ne zabranjujte im da dolaze k meni, jer je takvih carstvo nebesko. Zatim položi ruke na decu i blagoslovi ih. Drugom prilikom učenici upitaše Isusa: Ko je dakle najveći u carstvu nebeskome? I dozva Isus dete i postavi ga među njih i reče im: Zaista vam kažem,
ako se ne povratite i ne budete kao deca, nećete ući u carstvo nebesko. Koji se dakle ponizi kao dete ovo, onaj je najveći u carstvu nebeskome. I koji primi takvo dete u ime moje, mene prima. Isus vraća vid slepcu. I dođoše u Jerihon. I kad izlažaše iz Jerihona, on i učenici njegovi i narod mnogi i sin Timejev, Vartimej slepi, seđaše kraj puta i prošaše. I čuvši da je to Isus Nazarećanin, stade vikati i govoriti: Sine Davidov, pomiluj me. I stavši, Isus reče da ga zovnu. I zovnuše slepca govoreći mu: Ne boj se, ustani, zovete. A on, zbacivši sa sebe haljine svoje, ustade i dođe k Isusu. I odgovarajući, reče mu Isus: Šta ćeš da ti učinim? A slepi reče mu: Ravuni, da progledam. A Isus reče mu: Idi, vera tvoja pomože ti. Vartimej s mesta progleda i pođe za Isusom, hvaleći i slaveći Boga. Isusa su nazivali sinom Davidovim, zato što su njegovi zemaljski roditelji bili iz roda cara Davida. Na Isusu su se ispunila Božja obećanja o potomku iz roda Davidova, Mesiji. Obraćenje carinika Zakheja. Isus je jednom ponovo posjetio grad Jerihon. Jerihon se nalazi u blizini Mrtvog mora. U tome je gradu živeo carinik po imenu Zakhej. Carinici od reči carina, danak, obaveza, su bili ubirači poreza. Oni su često uzimali od ljudi veći porez od obaveznog po zakonu i tako se bogatili. Osim toga, carinici su bili u službi Rimljana koji su, kao strani osvajači, tada držali Judeju u svojoj vlasti. Zato je narod mrzeo carinike. I kad Isus uđe u Jerihon i prolažaše krozanj, i gle čovek po imenu Zakhej koji beše starešina carinika i beše bogat, i iskaše da vidi Isusa, da ga pozna. I ne mogaše od naroda, jer beše maloga rasta. I potrčavši napred, pope se na dud da ga vidi, jer mu je onuda trebalo proći. I kad dođe Isus na ono mesto, pogledavši gore, vide ga i reče mu: Zakheju, siđi brzo, jer mi danas valja biti u tvojoj kući. I siđe brzo i primi ga radujući se. I svi kad videše vikahu na njega govoreći da grešnome čoveku dođe u kuću. A Zakhej stade i reče: Gospode, evo pola imanja svojega daću siromasima, i ako sam koga zakinuo, vratit ću četvorostruko. A Isus mu reče: Danas dođe spasenje kući ovoj, jer je i ovo sin Avraamov, jer je sin čovečiji došao da nađe i spase što je izgubljeno. O ljubavi i opraštanju. Neki farisej po imenu Simon pozove Isusa na obed. Isus se odazove pozivu. I gle, žena u gradu koja beše grešnica, doznavši da je Isus za trpezom u kući farisejevoj, donese bočicu mira i stavši sastra kod nogu njegovih plakaše i stade prati noge njegove suzama, otirati ih svojom kosom i celivaše noge njegove i mazaše ih mirom. I kad vide farisej koji ga je pozvao, reče u sebi govoreći: Da je on prorok, znao bi ko i kakva ga se žena dotiče, jer je grešnica. I odgovarajući Isus reče mu: Simone, imam nešto da ti kažem. A on reče: Učitelju, kaži. A Isus reče: Dvojica bejahu dužni jednome dužniku. Jedan beše dužan 500 dinara, a drugi 50. A kad oni nema doše da mu vrate, pokloni obojici. Kaži koji će ga od njih dvojice većma ljubiti. A Simon odgovarajući reče: Mislim onaj kome više pokloni. A on mu reče: Pravo si sudio. I okrenuvši se k ženi, reče Simonu: Vidiš li ovu ženu? Ja uđoh u tvoju kuću, ni vode mi na noge nisi dao, a ona suzama obli mi noge i kosom sa glave svoje otre. Celiva mi nisi dao, a ona otkako uđoh ne presta celivati mi noge. Uljem nisi pomazao glavu moju, a ona mirom pomaza mi noge. Zato kažem ti, opraštaju joj se gresi mnogi, jer je veliku ljubav imala. A kome se malo oprašta, ima malu ljubav. A njoj reče:
opraštaju ti se gresi. I stadoše u sebi govoriti oni što seđahu s njim za trpezom, ko je ovaj što i grehe oprašta? A ženi reče, vera tvoja pomože ti,